Pa, bilo je baš dobrih poklona. Stvarno, hvala, hvala svim ljudima koji su bili, pogotovo i ljudima ono, sa estrade, baš su široke ruke. Ovaj, ali, eto, možda nekih par satova ili parfema. Nekako baš pogodili su moj ukus, tako da eto i nekih par putovanja, možda kao najbolji poklon mi je bio što mi neko poklonio dve noći u spa centru i u hotelu, jer rekao super, tamo mi treba malo ono predaha i odmora.